Bog svima, dobrodošli na moj kanal Lena England. Kako ste? Pogledajte opis videa, možda nađete nešto zanimljivo za sebe. Danas je oblačan dan i zamislila sam jednostavno snimiti video u kojemu pričam o sasvim običnom danu. To može nekome možda biti sasvim obično, ali eto. Znači, pukla sam ko kokica. Tako se događa to s vremena na vrijeme. Pa sam onda otišla u kuhinju i brže bolje napravila nešto za jesti. Znači, zelena salatica, onda malo riže, povrća i neke ribe. Zovu se hedok, nisam išla prevodit, ne znam kako se kaže na našem jeziku. Znači, zašto sam pukla ko kokica u ovom video dnevniku, sad ću vam malo pričat. Pa, idi na posao, dođi kući, idi na posao, dođi kući, idi na posao, dođi kući, posao kuća, posao kuća. I tako, a na poslu isto svi nešto pošandrcali, znači i tamo, nešto ljudi ostali bez strpljenja, šta ja znam, svako hoće da se njegovo provodi, svi se ponašaju kao da su najpametniji u svemiru. I onako, svi već polako, dosta im je. I onda sam ja skužila da trebaš uzeti svaka 3 mjeseca malo odmora. Ali kao, uzmeš i ti odmora, ali dođeš pa opet misliš na to sve, znaš, u glavi ti ostane. Eto, zato sam pukla ko kokica. A ima još neki razloga koji su previše onako, kako bi rekla, nisam kao, takvi su vam Hrvati, oni se vole praviti fini uvijek. Znači, ne iskazuješ uvijek baš onako kako jesi, nego malo uviješ, znaš. E, tako sam i ja. Malo, ne želim ići u detalje, ali ima onako stvari kad se malo nakupi pa pukneš ko kokica. I što sam napravila kad sam pukla ko kokica? Razbila sam ovdje jednu šalicu pa drugu za redom. I fino, šta sam napravila? Samo sam sebe povrijedila. Tu sam si napravila na nozi. Sad ću mi pokazati što sam budala napravila. Znači, evo, zabio mi se onaj komadić kako sam ja to krahnula pod. Onda mi se onaj jedan komadić keramike zabio. I ništa, poslije toga skuhala sam si čaj i bilo je sve dobro. Znači, došlo je do nekog prezasićenja. Znaš, onako kad se stalno sve ponavlja. Ah, šta sam ja shvatila šta ja radim, a šta sad ne mogu jer potrošila sam pare, kupila sam auto, pa onda ne mogu sad što sam sebi znala otići pa si kupit nešto da se malo poprimi raspoloženje. Znači, ovo je jedan mjesec u kojem sam se morala malo žrtvovat. I tako, eto. To vam je moja ispovjedaonica, znači. Ali kad, ne znam šta bi vam još rekla, eto jedan tako nekakav melankoličan dan, ali osjećam se puno bolje nego jučer. Jučer sam stvarno bila nenormalna. Da je ovaj moj dečko doletio do mene. Šta ti je bilo, jesi dobro? Rekao, nisam dobro, nisam danas dobro, pusti me, haj, pusti me, nisam dobro. Nedostaje mi sve to malo, Hrvatska, to je tako kako je, šta sada? Naravno, moja obitelj, ali šta da se radi? Ne možeš i ovce i novce. Ne možeš i ovce i novce, jel tako? I onda sam isto razmišljala, pa nije svaki dan Hollywood, znaš, nije baš svaki dan Hollywood, nekad ima i takvih popišanih dana, samo eto.
I još da vam kažem, sve što sam starija, ništa me više ni toliko ne zanima. Nekad sam znala skakati od sreće kad vidim čokoladu. Znači, vidim čokoladu, ja sretna, evo čokolade. Sada ja mislim da mi ljudi koji onako idemo u godine neke ozbiljnije, sve smo već probali. Toliko smo se možda i nauživali i naživjeli i ništa nas više ne može iznenaditi. Onako onda kao dosadno mi je, nemam šta raditi, dosadno mi je. I to tako zvuči, tako to zvuči kad malo pukneš. Dobro, dobro. Eno, neki golub sletio. Joj, što lijepa bašta. Vidite moju baštu. Gledaj baštu. Treba oprat prozore, možda. Možda treba prozore oprat. Neka. Drugi dan ćemo. Nećemo sada. Eto tako. Što sam još htjela reći? Aha, to da te više ništa ne može iznenaditi. Kao imaš osjećaj da si sve vidio, da si sve čuo, da si sve postigao možda i dostigao. Ono kad dođeš i pomisliš, pa šta više da ostvarim, sve sam ostvarila. Ono, imam djecu, to je ono najdivnije od svega. Imam posao koji ti daje ono love da možeš onak nešto si priuštit. Imam svoga dragog, jel? Znači, tako ono sve sam ostvarila, imam svoje knjige. Imam svoje prijatelje na daljinski, jer svi žive na ne znam gdje žive, ono kako se sve razbacali svi. Ali ono, znači, postigla sam sve i sad onako uvijek ne dam se ja sebi mira, ono kopam šta bi ja još mogla, šta bi ja još mogla. Ne mogu nikako biti na miru kao da je sve u redu. Stalno bi nešto. Stalno bi nešto drugo radila. I zato sam možda i pukla jučer ko kokica, zato što postalo malo monotono tamo na poslu. A neki period ja sam baš pomislila šta je ovo da svi ovako slični. Znači nisam samo ja bila onako malo čaknuta, nego i drugi ljudi su bili malo čaknuti, nisu imali tolerancije i tako. Tako to. Eto, dragi moji. Video dnevnik još jedan. I to je to, ništa, idem sada malo buljit u strop, eto šta ću raditi. Hajde, čao, vidimo se neki drugi put. Ali jedna je stvar interesantna. Znači, nisam ja bila dobre volje i onda sam opala sam kameru i onako gledam, pa nećeš ovakva pričat, pogledaj se kakva si. Onda sam stavila ruž, stavila maskaru, malo pudra i odmah sam živnula bila. A pogotovo kad vam ovako malo ispričam. Ja uvijek kažem da ljudi trebaju pričati. Znači, kad te nešto tišti, kad te nešto veseli, ti pričaš, izražavaš se. Znači, odmah super energija kola, nije ono ko močvara da sve stoji. Jel da? Hajde, puno vas pozdravljam. Subscribe! Bye bye!